Kada kao klinac debituje u prvom timu Pirotskog Radničkog u sezoni 2004-2005, Nikola Đurđić je nagovestio blistavu fudbalsku karijeru. Napredovao iz sezonu u sezonu, promenio brojne gradove i klubove. Trenutno je u švedskom Hamarbiju, ali mu je Pirot uvek u srcu. Prvo sam bio Pirgos, pa tek onda igrač Radničkog, tako da prošao sam kroz ceo proces i mogu da kažem da sam imao predivno detinjstvo u Pirotu, da sam zahvalan na tome. Srećan sam što nisam proveo svoje detinjstvo u nekom većem gradu, jer ipak mislim da mi je Pirot pružio to nešto što možda u Beogradu i ne bih imao. Tako da Pirot, osnovna škola, onda gimnazija, omladinci, Radnički prvi tim, samo lepe uspomene. Uvek se rado vratim u Pirot. Uvek je znao šta želi i verovao u sebe. Otkriva recept za uspeh. Uvek sam imao neke svoje ciljeve. Nisam želeo da budem preterano nerealan u svojim ciljima, jer sam hteo da ispunim to što želim. Ali malo sam imao neki put, pa da kažem i okolni put, da posle Pirota u Voždovcu, gde je krenulo sjajno, pa bilo malo problema, išao sam čak iz Voždovca u drugu ligu Norveške na probu sa 22 godine, da mi je neko tada rekao da ću stići do A reprezentacije Srbije, do Bundeslige, igrati Ligu šampiona, Ligu Evrope, ne bi mu baš verovao. Tako da imao sam ja od uvek neki taj talent, ali mislim da sam na glavu prošao kroz svoju karijeru, da sam uvek imao glavu i da me to držalo, da sam, kad su neki možda mislili da sam gotov, da sam se uvek izdizao još jače i to je bila moja najveća snaga u karijeri. Kada se osvrne za sebe, Nikola Đurđić nema za čim da žali. I pored nekih sitnih grešaka tokom karijere, ostvario je gotovo sve svoje dečačke snove. Igrao je za svoj Radnički, u Superligi za Voždovac i Partizan, klub za koji je navijao, tamo igrao rame uz rame sa svojim idolom Sašom Ilićem. Ostvario je i odličnu internacionalnu karijeru u Skandinaviji i Nemačkoj. Sa Malmeom igrao Ligu šampiona protiv rivala kakvi su Bayern, Paris Saint-Germain, Šahtjor. U vreme kada je selektor Srbije bio Siniša Mihajlović, debitovao i za reprezentaciju svoje zemlje. Umeđu vremenu se oženio, postao otac, to mu je dalo dodatni vetar u leđa. Teško mu je da se odluči gde mu je bilo najlepše tokom dosadašnje karijere. Teško je uporediti, jer recimo u Norveškoj sam bio dosta mlad, imao dosta uspeha, imam samo lepe uspomene. Možda taj prvi period u Nemačkoj kad sam počeo da dajem golove u Bundesligi, gol na debiju Šalke u zadnjem minutu za pobedu, tako neke debi za reprezentaciju, Liga šampiona u Malmeu, sad u Hamarbiju je zaista neverovatna godina bila. Imam dosta lepih uspomena i ne mogu da se opredelim za jedan klub, ali recimo evo sad da kažem da baš uživam u Štokholmu i da u ovom trenutku ne bi menjao Hamarbiju ni za jedan drugi klub u Evropi. Upravo su i njegovi dalji planovi vezani za švedski Hamarbi. Sa klubom je produžio ugovor do 2023. godine. To je retkost u današnjem fudbalu, da neko sa igračem koji je prevalio 30. potpiše ugovor na 4 godine. Ali za Đurđića je sjajna sezona. Bio je najbolji strelac ekipe sa 13 golova. Hamarbi je zauzeo treće mesto u prvenstvu i izborio plasman u Evropu. A Nikola već ima i dugoročne planove. Kako sam kaže, bez fudbala ne može i želi da iskoristi brojna poznanstva koje je stekao tokom svoje karijere. Još uvek nije siguran čime će se baviti, da li će biti menadžer ili trener. O tome ćemo kada dođe vreme, jer Nikola Đurđić još nije rekao svoju poslednju reč kao fudbaler.